Pa nalazimo se pored reke Drine. Ponovo smo na istoj lokaciji gde smo i prošli put bili i gde sam zamolio naše meštane da se baca šut, da se ne baca smeće i uginule životinje. Ovde je haos. Zamolili smo ljude iz firme Tempest Ray da ponovo ovo zatrpaju, da ove rupe koje imaju, da ovo poravnaju i da zatrpaju. Ljudi su prihvatili da nam to urade i izašli u susret mesnoj zajednici bez naknade. Hvala im ovog trenutka da im se zahvalim, hvala im puno na tome. A molim naše meštane, ljudi, nemojte bacati smeće. Mi već imamo dve privremene deponije, borimo se da i njih zatvorimo, da se odnosi komunalno smeće, a mi pored Drine pravimo bezbroj deponija gde se baca smeće. Uginule životinje, ovako ako se nastavi, nama korona ne treba, mi ćemo sami sebe ljudi potrovati. Razmislite malo, svi imamo decu, razmislite o našoj deci, o njihovoj budućnosti, daj da se malo unormalimo, šut, bacajte, ljudi će ponovo nam izaći u susret da se zatrpaju ove rupe, ponovo će šuma nići ovde da ovo liči na nešto.